sredili dnevnike, predlažem da počnemo sednicu. Direktor je želeo da kaže da je 8:20, a znate da ja, posle svih vas, čitam završni izveštaj koji je za razliku od tih vaših veoma detaljan. Pa možda ga skrati sa 40 minuta na 10. Uostalom, ti si došla poslednja, još su ti obrazi rumeni, a sad nas požuraš. Koleginice, ja nemam nameru da štedim na vremenu. Izveštaj će biti pročitan od početka do kraja. A obrazi su mi rumeni jer je napolju spavno i toplo, a ja sam trčala da stignem što pre. Znate da imam obaveze u Centru za ženska prava? Mislim da nije u redu. Da neki koji za ovu školu nisu menuli ni malićem, prozivaju mene koja sam ovde svakodnevno. Telefonirala po ceo dan, uostalom, počnite, mogu ja i punih usta. Samo još minut, nisam izračunala prosjek za Vukovce. Ima i nas koji smo svoje obaveze obavili na vreme. Počini sednicu. Pa još nismo pojeli tortu, umazat ćemo deliti čokoladnim prelivom. Molim vas, kolege, tortu možete jesti dok podnosite izveštaje. Predlažem da jedete na smenu. Dok završimo prvi razred, kolege koje predaju ostalim razredima mogu slobodno da jedu. Mislim da to nije u redu. Trebalo bi da se jede ravnopravno. Sa kojim pravom neki da jedu pre dok je torta još hladna, a neki posle kad se torta već istopi. I s kojim pravom neki u teniru imaju 2 komada iste torte, a neki 2 komada različite torte. Koleginica je u pravu. Nekada nije bilo tako. Svi smo jeli isto i istovremeno. Predlažem da direktorka predloži da se glasa. Mi smo ukazali poverenje ovoj mladoj ženi da nas vodi. Izglasali smo je za direktora na moj predlog, ali to je sada nebitno i time dokazali da su vremena iza nas kada su o svemu odlučivali samo povlašćene krugove. Slažem se. Ma kako glasanje? Počini sednicu. Ako se nekim koleginicama toliko žuri, u redu. Ja sam samo htjela da se u ovoj školi sve radi po propisu. Ja se borim za propise, ali ako kolegi misle da ovo može da prođe bez glasanja, neka. Dakle, kolege, da počnemo. Budimo tolerantni i jedimo tortu povremeno. Kada je ko u mogućnosti? Razredni starešina prvog 1. Nije mi jasno zašto se uvek počinje od prvog razreda. Kakva je to diskriminacija? Dok mi koji predajemo 4. razredu stignemo na red, ogladnat ćemo još jedno. Donela je Rajka i kiflice. Ko želi kiselo mleko? I ja želim. I ja želim. Stižem. Izgledam neki još dolaze na sednice da bi jeli. Škola je ozbiljna, obrazovna institucija, a ne narodna kuhinja. Izvolite. Hvala. Ja predlažem da direktor predloži da se ovo ipak izglasa. Mi o ovakvim stvarima ne možemo odlučivati kao žene na pijaci. Slažem se. Počini sednicu. Koliko je 60 podeljeno sa 12? 5:00, koleginice. Ako vam je potrebna pomoć, ja držim privatne časove. Pustite direktorku da radi svoj posao. Nema od nje vajde za drugo. 5,00, koleginice. Hvala, direktorka. Vi ste tako mudre i pametna žena. Baš me interesuje koji hemijski sastav je torte. Pitaću za recept. Na mene deluje opirivajuće. Mislim da prepoznajem miris ruma. Ima li Rajka još ove torte? Kolege, vratimo se glasanju. Tako je, da se vratimo glasanju. Želela bih da prvo podignu ruke oni koji su za to da krenemo sa prvim razredom. Dobro, sada oni koji su protiv. A sada oni koji su uzdržani. Znači, direktor bi mogao da konstatuje da počinjemo od 4. razreda, jer je za taj predlog glasalo 12, a protiv 5. Dakle, kolege, počinjemo od 4. razreda. 4:1. Zaista još nisam pojela tortu, a mislim da neki kolegi koji jedu mnogo brže. Kolege, ima li nekoga ko samo inicijativno želi da iznese svoj plan ili ću ja morati nekoga da odredim, iako mi to vrlo teško pada? Evo ja ću, ja svakako ne jedem tortu. Lako njoj kad išćeraš. Koleginice, prvo nam saopštite uspeh na kraju prvog polugodišta, a najpre iznesite nam plan vašeg izlaganja. To je pleonazam. Kolegice, nemojte obeshrabrivati. Svakako ste vi bili razredni starešina i predavali ste joj srpski.
Ali se reći da je to vaš profesionalni neuspjeh. Molim, pa ovo je nečuveno, pa ona nije ni iz moje struke. Što je jedan loš razredni starešina u propasti, 3 dobre ne mogu da poprave. Ali tu se sad ništa ne može. Ne plaće se prosutim mlekom, što kaže naš narod. A kad smo kod mleka, ova reka sve radi naopako. Iznosi prvo slatko, pa slavno, torta sa kafom, pa tek onda kiselo mleko i kiflice. U ovoj školi se izgleda i jede naopako. Kolega, hajde mi pogledaj. Ako se nekome ne dopada ova škola, može da ode. Ima nas koji se za ovu školu žrtvujemo. Izgleda će neko dobiti otkaz. Slažem se. Sednica nije mesto za ovakve razgovore. Ja sam se od uvek borila da se ovakve stvari u školi ukinu. Trebalo bi da se unese malo više tolerancije u međuljudske odnose. Koleginice, možete li već jednom da završite ili ćemo slušati vaš izveštaj čitavu noć? Zaista, ja sam to htjela da pitam, možete li? Mogu. Pa eto, pošto je kraj školske godine, vola bih da pohvalim nekoliko učenika sa svim peticama. Zatim pročitala proseke, ocene izvladanja i zatim iznala prilog za jednu disciplinsku meru. Kako to mislite? Zar vi u sopstvenom odeljenju imate predlog za disciplinske mere? Da. Pa šta sam ja onda radila čitave godine? Priznam da nisam bila kod vas na razgovoru na prošloj sednici kada ste mi kazali na izvesne probleme koje imam sa decom, ali sam ipak mislila, pošto radim već 22 godine... Koleginice, molim vas, mislim da je čitavom kolektivu jasno da vi niste u stanju da pratite savremene tendencije u školskom sistemu. Vaš radni vek zasniva se na pasivnom proučavanju materije. Zar se posle svega usuđujete da kaznite jedno nedužno dete? Ali molim vas, uopšte se ne radi o meni. To dete se najprije udvaralo, a onda je opsovalo našu mladu koleginicu fizičkog. Zaista sam mislila da nije u redu da ima primereno vladanje. Molim vas, koleginice. Mlada koleginica i sama kriva što svojim provokativnim izgledom navodi decu na takve misli. Mi ne smijemo da dopustimo da đaci u nama vide loše osobe, već da u nama vide primer. Gde sam svaku čas u trenerci? Idemo na pauzu od 10 minuta. Gde sam svaku čas u trenerci? Šta time hoćete da kažete? Mlada koleginice, direktor hoće da zna da li vi, mlada koleginice, mislite da trenerka ne može biti izazovni deo garderobe, naročito s majicom crvene boje. Sada se raspravlja o ozbiljnom moralnom problemu. Ja mislim da je krajnje vreme da se propiše garderoba za prosvetne radnike. Ako mogu vatrogasci, milicajci, pa čak i naši pomoćni radnici, zašto ne bismo mogli i mi imati svoje uniforme? Koliko se ja sećam, uniforme su okinute za đakaš kad sam ja imala 10 godina. Sada je drugo vreme. Mi ovdje ne govorimo o učenicima, zapravo. Mi ovdje jesmo i postojimo zbog đaka, ali morali bismo više računa da povedemo o sebi. Eto, na primjer, ja ne znam o kom se učeniku tačno radi kada je u pitanju ta psovka. A koja se psovki zapravo radi? Koleginice, valjda nam je jasno da ne možemo proceniti ozbiljnost slučaja ako ne znamo tačne podatke. Ali ne očekujete valjda da ponovim tu psovku? Koleginice, samo nam oduzimate vreme. Uostalom, ovo uopšte nije tema za sednicu. Dođite kod mene u ponedeljak pa ćemo rešiti taj problem. Ali u ponedeljak su deca već na raspustu. Tim bolje. I vi i vaš đak ćete tokom raspusta imati dovoljno vremena da razmislite o svojim postupcima. Ili, ako vam se više sviđa, pokrenut ćemo protiv vas disciplinski postupak, pa ćete shvatiti ozbiljnost profesije kojom se bavite. Ali ja, koleginice, ne pomažu prazne reči. Trebalo bi to malo čitati bukvicu. Mladi kolega, koji uostalom još nije ni diplomirao, pa ne znam da li zaslužuje da ga oslovljavamo kolegom. Trebalo bi da shvati da savremeno školstvo ne odobrava represivne mere. Sve se rešava razgovorom. Pedagog je u potpunosti u pravu. Stanite, ne moramo biti tako grubi prema mladoj koleginici. Možete li im barem nagovesti u koju vrstu spada ta psovka? Da li je iz grupe one takozvani familijarnih, nebeskih tela ili primnih pojava možda? Ne, nikako ne bih mogla da svrstam. Koleginice, mislim da to zaista sad nije bitno. Bitno je da će taj učenik maturirati, izaći iz ove škole kao... Psovač. Pravo ste, psovač jeste. Psovač.
Koleginice, ako niste dovoljno jaki da podnesete sve nedaće ovog humanog i teškog posla, bolje je da što pre potražite neki drugi posao. Ali ja volim ovaj posao. Koleginice, nije vreme za sentimentalnosti. Takvim stvarima se ne umara nastavničko veće. Nije mi jasno kako vam se to uopšte dogodilo, još i pričate o tom incidentu pred drugima, kao da vam to ide na ponos. Šuplja tikva sama zveči, što kaže naš narod. Bože, ko sve danas ne uzima dnevnik u ruke? Kakvi smo mi profesori i deca su nam divne. Predivna. Eto, to bi bilo nešto o poslednjem polugodištu. Ako niko nema komentare na ocene i disciplinu, možemo preći na razno, to je problem droge i alkohola. Imam ja. Pošto niko nema ništa da doda, predajem reč direktoru, ona će vam objasniti kako smo se nas dve dogovorile da taj gorući problem rešimo uz pomoć vlasti. Kolege, mi smo otvaranjem novih radnih mesta, osim sveštenika, dobili i dežurnog policajca. Ohoho! Kolege, molim vas, uozbiljite se. Vi sigurno znate koliko smo napora učinili da otkrijemo koju školu donosi i raznosi hašiš i alkohol. Znam, i sam sam na desetine puta osjetio miris trave u WC-u dok sam dežurao. I šta ste u vezi sa tim preduzeli? Kako to mislite? Čekaj, kako ste vi znali da je to baš miris trave? Ne razumem šta hoćete da kažete. Zaista, kolega, kako niste pomislili da je to možda, na primjer, neki miris egzotične trave ili nekog čaja? Zašto je to baš morala droga biti? Jasno je da je kolega i sam probao. Ne razumem, šta je probao? Pa travu. Šta je s vama, ljudi? Ako sam mlad, ne mora da znači da sam probisen. Ne razumem, o kakvoj travi je reč? Nije važno. Zašto pa niste prijavili te đake? Pa bili su za 2 glave više od mene. Eto, vidite, zato smo izabrali dežurnog policajca. On će o svemu da vodi računa. A šta će nam policajci? Kako će on znati ko su ti sumnjivi? Sve se dozna, koleginice. Mi imamo doušnike i među učenicima i među kolegama. To je ono što je prepravljao moje ocene. On kod mene ima 5. Izgleda da je u rubriku za moj predmet sam sebi dopisao ocenu. Ne samo on. Molim vas, kolege, budite tiši, ko to stalno mumla? To sam ja mumlam. Mislim da koleginica sociolog ima nešto da kaže. Drži ruku podignutu. Sigurno je potekla krv iz nosa. Koleginica se nikad ne javlja za diskusiju. Samo upada se kakvim narodnim umotvorinama. Da li to zaista vi mumlate? Da. Zašto to činite? To je još od studentskih demonstracija, 68. Ostali joj tikovi. U ovoj školi nema mesta politici. Ja tako pričam. Žela bih da kažem da sam primetila u svojim rubrikama mnoge ocene koje nisam ja upisala svojim rukom. Šta hoćete da kažete? Čime ste ih upisali ako ne rukom? Jao, kakva, mi sve gluposti moramo da slušamo. Pa zar smo osuđeni da od cijela noć ostanemo u ovoj zbornici? Neko je upisao ocenu moju rubriku. Ja ne pamtim dobro imena, ali pamtim lice, znam. Halo. Zašto ti završim? Završit ćeš malo. A taj Jovanović nije odgovarao za višu ocenu, a 2 petice mu stoje u rubrici. On kod mene ima 5. Možda ocenu nije upisalo dete, već neki profesor. Dešava se. Mislim da je to možda slučaj za inspekciju. Dakle, neki zaista misle da inspekcija nema druga posla nego da se preganja sa učenicima oko ocena. Ali to je ozbiljan prekršaj. Ma kakav prekršaj? Ocene nisu važne, ni učenje. Bitno je da se deca lepo osjećaju u školi. Živite, zašto onda postoje prosvetni radnici? Da zabavljaju decu, šta? I kako može neko dete da upisuje ocene? Kolega je u pravu. Kolega je mlad. Pa? Neće nam biti dovoljna ni 2 policajca. Vidite li sad, koleginice, šta se dešava? Deca mogu da psuju, mogu da upisuju ocene. Dokle smo mi došli? Predlažem da sazovemo grupni roditeljski sastanak. Hoćemo li već jedan da prestanemo i da odemo svojim kućama? Neće stići ni reprezent termin serije. A i u ostalom svi znamo da roditelji ne mogu Bog zna šta da uradi. Zaista, trebalo bi sednice da upućujemo o ozbiljnim temama. Ovo ne vodi ničemu. Mislim da bi direktor mogao da zaključi sednicu. Potpuno se slažem. A što su za vas ozbiljne teme, koleginice? Vi niste majka, zar ne? Naravno da ne, ja sam feministkinja i svoj život sam posvetila obrazovanju. Blago nama. Vaš otac je bio zaista divan pedagog.
Koleginice, sigurno drugačije razmišljati za jedno 20 godina. Da. Potrebne su godine iskustva, draga koleginice. I šta ćemo sad? Da sačekamo policiju. Policiju? Naravno, neka pronjaškaju i pogledaju ko to puši travuljinu, a onog malog neka posjete na kućnu adresu. Kao najstariji član nastavničkog veća, zahtevam da se Jovanoviću poništi i ne zaključi ocjene iz fizike i sociologije. Ali, Ko je za? E pa kolege, sa zadovoljstvom mogu da zaključim da smo veoma uspješno okončali ovu školsku godinu i da smo se svi složili oko jedne stvari. Rajka, donesi kiflice, Rajka! Kuhinja je 2 spresa niže. Uzmite telefon, direktorka. Rajka, donesi kiflice, ove su se ohladile. sada je drugo delo. Još govorimo učenici. Još proliči. Draga? Ajde, prevrci, ne gledaj u kameru. A kad smo kod kako sam kad... Ja ne mogu ovako raditi. A kad smo kod mleka, ova Rajka sve radi naopako. Prvo iznosi slatko, pa slavno. Sada se raspravlja o ozbiljnom moralnom. Vreme, au. Dobro, ponovo. Bravo, deco, bravo.